back from the dead. To smo neki strašni snimak pusti na YouTube. Šuti. Aj nemoj trkat tu. Veće. Alo? Ko je to? A ko je to? Alo? Alo, A ko je to? ko je to? A ko je to s druge strane? Koji se gušiš zbog tebe? Ko je to? Ne znam. Ko je to? A kako ću ja znat ko je to ako ti ne znaš ko je to? Kako ću ja znam ko je to, ako ti nešto? Pa ako veliš ko je to, ja znam ko je to. Pa ti ne znaš ko je to, a ja ne znam ko je to. Jesi dobio lepo? Koga? Leo, Da, evo ga. aj daj mi ga malo. Evo. Leon, trebate neki lik. A šta me gnjavite sad? Zbog tebe mogli ste se bar zamijeniti, taj. Pa dobro, ajde. Ko je to? Ne, faka, ko je to? Ko je to? Jebec. Evo, to Leo? Je. Nije, gdje mu je cura Monika? Puši mu kitu. Vuković. Šta šuti zbog tebe? Puši mu kitu u kupaoni. Ovo je isto zbog tebe. Čezać. Monika, izađi s kupaone, dušo! Da idem na te